Kao što smo najavili, profesor dr. Zoran Radovanović, direktor Niškog kliničkog centra, naš gost. Dobro jutro i dobrodošli, profesore. Dobro jutro. Bili ste ovih dana često u Beogradu. Kada smo kontaktirali, uvek ste se javljali sa nekih sastanaka. Tema i Niškog kliničkog centra broj 1, ali i Ministarstva zdravlja, novi klinički centar. Kakve nam vesti dolazite, budući da ste juče, tokom čitavog dana, bili u Beogradu i prekjuče? Pa i vi ste sami čuli pre par dana. Prošle nedelje je ministar zdravlja, gospodin Zlatibor Lončar, izjavio da, kako rekao, figurativno boli glava od Niša. Prekjuče je premijer rekao da takođe ima glavobolju od Niškog kliničkog centra, da budem precizniji. Šta se desilo? Ništa strašno, osim u delu gde definitivno mi smo planirali da do kraja maja meseca završimo radove na samom kliničkom centru i da tokom prvih meseci, tokom leta u stvari, izvršimo preseljenje zgrade hirurgije, zgrade interne medicine i neurologije u novi klinički centar, da ga stavimo u funkciju. Međutim, kako se dan završetka, odnosno objavljivanje završetka radova približava kraju, ustanovili smo, već sam najveći od skoro 9 meseci neprekidno po nalogu ministra na gradilištu, prvo sam se često i vama javljao na pitanje da se vidimo u nekoj emisiji, evo sam na gradilištu, subota, nedelja, svakog dana. Ustanovili smo da definitivno to neće biti ono što smo mi očekivali. Tačnije, ono što je meni bitno, nismo hteli, pre svega zbog nas Niša, koji ćemo to koristiti, zbog građana Juga Srbije, da otvaramo nešto, kao što i sami obojica se sećamo kad smo bili mali pa se nešto otvaralo po par puta, nismo hteli da dozvolimo ponovno tu situaciju da se nešto otvori, pa da kažemo bravo, da se slikaju političari, pa je otvoreno i posle jedno 5 dana pa to zatvorimo i kažemo da sad nije malo otvoreno, otvorit ćemo ga ponovno za jedno par meseci ili za neki novi krug izbora. Znači, detaljnom kontrolom, odnosno i uvidom u sam rad ljudi tamo, konstatovali smo da to neće biti do kraja maja kako smo planirali. Izveštaji su svakodnevno dostavljeni pre svega ministru zdravlja, gospodinu Lončaru. On je to dostavljao premijeru i na osnovu toga su usledili i reakcije. Ljudi su, ako mogu da kažem, njih dvojica razočarani zbog nezavršetka radova u tom roku koji smo planirali, jer ipak je to jedan veliki objekat od 50.000 kvadrata, znači velika investicija, najveća na jugu Srbije u posljednjih 70 godina. Ali ja mislim da smo, verovatno i ja i vi svi i građani Niša, mnogo više razočarani što nismo dobili ono smo očekivali. Tako da je to prva stvar. Druga stvar, naravno, kad nešto krene, što bi rekli naši, ne po zlu, nego kad krene nešto naopako, ide nova priča. Vrlo brzo posle toga pustila se informacija, odnosno puštena informacija na nekim portalima u Nišu i, ajde da kažemo, opozicionim novinama u Beogradu, da je i tender za nabavku opreme propao, da je poništen tender za nabavku opreme. 2 milijarde dinara vredan tender, to je bilo uznemiravajuća vest. Odmah smo pomislili na penale, odmah smo pomislili na izgubljeni sudski spor, jer nekako uvek se tako završi, uvek grad ili država gube neke sporove. Šta je istina? Da li je poništen tender? Nije, da čujemo i od vas, mada je ministar i premijer rekao. Istina je jednostavna, odnosno prosta. Neka bude to da su ove godine, pošto nismo mladi, na zvojica odavno nismo mladi, da smo prešli neke zlatne godine. Osjećamo mladi. Istina je pre svega da sam pustio 3 sata od objavljivanja prve vesti, nisam htio da odgovaram novinarima na pitanja. Za manje od 3 sata je stigla informacija zvanična iz Ministarstva zdravlja i postavljena na sajt ministarstva da tender nije poništen, da postupak nabavke ide svojim, odnosno postupak dopremanje opreme ide svojim tokom, tako da je i ta priča stavljena tačka na tu priču. Ja ću danas, sutra, kao što sam danas kod vas, vi dana morate da malo idem po medijima, da pričam ljudima o tome, jer kad neko od nas i sami znamo primi informaciju, kad se ona prenese od jednog, drugog, trećeg, na kraju ispade sasvim 10. forma te informacije. Znači, tender nije poništen, to je zvanični stav Ministarstva zdravlja. Evo, bit ću kratak. Mi samo zanima, dakle, tender nije propao, oprema i dalje pristiže, popunjavaju se operacione sale, kabineti, prijemne ambulante, sve ono što je neophodno za početak rada kliničkog centra. Naravno, oprema kao takva, znači, je imala, sam tender, znači, imao je 119 pozicija, 119 nekih delova, primjer, jedna pozicija je bila magnet, druga pozicija, jedan skener, treća pozicija, drugi skener, ne znam, 3 rengen aparata i tako da je do na kraju onih kutija koje stoje pored pacijenata za upotrebu u samoj sobi.
firma, mislim da je Medicom iz Šapca, se žalila na jednu poziciju. Znači, ono je... Od 190 na jednu. Od 119 na jednu. Šta je poenta? U ovakav oblik tendera, gde se kupuje kompletna oprema za jednu bolnicu, znači, to nije rađeno kod nas, pošto nijedna bolnica kod nas nije opremana ovako, iz vremena čak SFRJ i stare VMA. Znači, ništa nije rađeno tako. Čak i ovim, znam, kod mene na poslu u našem kliničkom centru, kod ljudi u kliničkom centru Srbije, bio problem kad su pitali kako da se pravi tender za nabavku takve opreme, pa je na kraju ministarstvo, naravno, preuzelo ingerencije na sebe. Znači, to je međunarodni tender. Jedna kompanija, zove se Packager ili Integrator, treba da okupi sve dobavljače, sad dalje kao što je bilo kineska, dalje japanska, dalje nemačka, bilo koja firma, jedna ta velika firma treba da se pojavi na tenderu sa 119 ponuda. E sad me zanima, kada je raspisan taj tender za ovo, prekoliko godina, i to je, kažemo, međunarodni tender, da li smo mi mogli i da li smo učestvovali u izboru ponuđača? Samo polako, kažete, raspisan pre par godina, govorimo o dve pozicije. Jedna, totalno odbrana... Ne za izvođenje radova, nego za tu opremu gde smo stali, a posle ćemo i izvođenje radova. Oprema je raspisana pre tri meseca. Pre tri meseca. Zapravo pre tri meseca, pa je bude četiri, oko nove godine je odobreno 2,2 milijarde za opremu iz budžeta Vlade Republike Srbije, naravno hvala premijeru, hvala ministru, za nas, jer to su stvari koje idu nama Nišlijama i ostaju nama Nišlijama. Za tu opremu, ono što je bilo naše, naše je bilo... što kažem, uloga kliničkog centra, odnosno mene, uprave, ljudi iz kliničkog centra, jeste šta je to što već imamo kod nas i šta je to što bi nama trebalo. Naprimjer, pošto smo imali dva magneta od 1,5 Tesla, jačine 1,5 Tesla, naravno da smo tražili, zamolili, pitali, kako god možda formulišemo to, da nam magnet koji dobijamo u novom paketu bude od 3 Tesla, da bude jači i bolji. 3 Tesla. Tako je. Da, pošto smo imali dva multislajsa, jedan 64 slajsa, drugi 32 slajsa, multislajsni skeneri, naša je želja bila ispunjena da jedan bude od 64 najnoviji, drugi od 128 slajsa. Znači, veća brzina, bolji kvalitet slike i tako dalje. Znači, naprimer... Bolja diagnostika. Naravno. Pošto smo mi do skoro imali jedan digitalni rengen aparat za celu zgradu hirurgije, sad smo dobili novi iz donacije od 300.000 eura, mi smo tamo tražili da budu tri digitalna aparata, znači tri nova digitalna rengen aparata, znači svaki prilagođen namenom. Znači naše je bilo da damo stručno mišljenje šta je to što otprilike nama treba iskustveno. Naprimjer, tražili smo dva laparoskopska stuba koja nismo imali... Imali smo neke stare modele i sve ostalo i dobili smo u tom paketu opreme dva nova laparoskopska stuba za hirurgiju. Naprimjer, naše želje je bila da budu želja, ajde kažem, molba i želje je bila da budu stolovi hiruški najbolji što mogu da budu. U ponudama firme i firma koja je dobila tender, stolovi su marke Make. Izvinjavam se što ne ispada sa reklamira firma, ali to je, da bi neko razumeo, to je Mercedes u industriji stolova. Znači, ne postoji bolji hiruški stol. Ne postoji bolji. Znači, ako smo mi krivi za nešto, jesmo. Tražili smo i dobili smo najbolje. Preko toga, pošto je tender ponavljan međunarodni, raspisuje ga Ministarstvo zdravlja po strogim pravilima, to postoji na sajtu. Znači, to je bila naša uloga. Uloga mene kao direktora, uloga stručnih ljudi iz kliničkog centra, moji pomoćnici za hirurgiju, za anesteziju, za internu medicinu su razgovarali sa svim direktorima organizacije jedinica koje prelaze u novi klinički centar. Razgovarali smo o potrebama, na primjer, prilikom našeg izbora koji će biti ultrazvučni aparati. Znate, sami bili ste na nekim pregledima, ultrazvučni aparat, pa sad zavisi od jačine koja je, plus ima sad različite sonde koje koristi. Jedna sonda je, ne znam, za pregled dojke, druga sonda je za pregled unutrašnjeg organa. Tako je. Pa postoje vrlo specifične sonde za intravaginalna ili neka druga. Znači, mi smo opet tražili i dobili sve moguće sonde koje postoje da bi radili i one preglede koje nismo do sad radili, znači da se radi neke, da se radi intraoperativna ultrazvučna dijagnostika i tako dalje. Znači, to je bilo, ako pitate, i mislim da sam dao konkretno odgovor. Za opremu, za opremu. Pre tri meseca raspisan tender i ta oprema pristiže, je li tako? I taj proces pristizanja opreme neće biti zaustavljen. Ne, neće biti sigurno iz prostog razloga, zato kažem, zbog šta je sad izazvalo i revolt kod i ministra i premijera. Zašto su ljuti pre svega na izvođače radova? Zato što je tu sad vezano. Ako mi hoćemo da uvezemo u tom paketu, znači firma koja je dobila
na tenderu za opremu i treba da uveze dva multisalesna skenera, tri angiosale, tri rengena aparata, na primjer. Govorim o uređajima koji imaju ionizujuće zračenje. Šta je procedura? Pre uopšte uvoza, znači oni su dobili na tenderu, da bi mogli da uvezu kod nas, mi moramo sa izvođačem radova da damo sve potrebne specifikacije kako će izgledati prostor, znači ne vizualno, nego kako će izgledati prostor u smislu zaštite od zračenja, primjer, zidovi se premazuju barijumskim alterom ili odgovarajućom debljinom lima ili čelika, ista zaštita ide na plafonu i na podu, znači kompletno mora da predamo projekat, da urađen projekat za svaku prostoriju gde će biti aparat za zračenje. Kad sve to završimo mi, nezavisno od tendera, nezavisno od bilo koga, naravno u saradnji sa Institutom Vinča, mi to predemo onom koji je dobio na tenderu, tek onda neko može da uveze. Znači, tek onda može da uđe, aparat može da uđe na carini. Ne može da uđe u našu zemlju ukoliko nema obezbeđen prostor gde će taj aparat biti smešten. Znači, ako kasne izvođači radova, onda i mi kasnimo sa tim i onda oprema, kogod je uvez opremu, oprema plaća se, lažarina na granici, ne može da krene od tuda, ako je sad, kažem, vi ne možete da kupite magnet, izvinjam se, za magnet nema zrača, pričamo o skeneru, da kupite skener od 128 slajsa, uđete u radnju i kažete, hoću ovaj rozen skener, taj je baš najlepši, on mi odgovara, ovi plavkasti vuče, dečake, ne, to je ozbiljna oprema koja se kupuje po naručbini, naravno te velike firme, Siemens, General Electric, Toshiba, Philips, te aparate prave, znači naravno ih prave dosta brzo, ne prave ih mesecima, prave ih za 15-20 dana, mesec dana, ali se opet pripremaju za određenog kupca. I kažem, i kad sve to uvezemo, ono što opet ljudi, možda je bila i, ako tu bila moja greška, pre svega iz radosti da se ovo što preotvori, i da ne brkamo stvari, jedno je završetak radova, formalni završetak radova. Znači, kad kažemo evo danas... To je ono što vidimo s polja. Rekli bismo završen klinički centar. Iz polja i iznutra. Znači, sve smo završili. Onda ulazi, znači, postoji procedura, to sam, ja mislim, sa pričom kod vas nema puta, od 60 dana, znači, tog tehničkog prijema objekta, znači, koji, gde se objekat od 50.000 kvadrata, bukvalno svaki šraf, svaki, kao što kod vas studiju, svaka krivinka mora da se ispita voda, tečnost. I sad ću malo, profesore, da zastanemo. Bilo je reči da se i priča, ja ne znam koliko je tačno, ali evo da čujemo iz prve ruke, da je čak popustio plafon, odnosno da je bilo prokišnjavanja. Bilo je reči da neke izolacije nisu urađene, da neke žice nisu obložene, pa je ponovo moralo se ruši, pa da se neki kablovi stavljaju neke zaštitne cevi i sve to. Da je bilo manjkavosti kod izvođača. Kažem, ovo što vi sad konstatujete tačno je u delu gde vi i ja odemo danas negde i vidimo zatvoren plafon, postavljen Armstrong ili Knauf neki na plafonu, iznad tog plafona koji mi ne vidimo, nalazi se znači brdo i kablova i žica i spojnica, znači to je mreža, možemo i sutra da odemo zajedno da vidite, naravno bez kamera, jer ipak je gradili su još uvek u vlasništvu onih koji grade, da vidite kako izgleda ta šuma kablova, šuma cevi i svega ostalog, dok se ne izvrši, na primjer, proba, i to sam morao da naučim sad, po stare dane, dok se ne izvrši proba na vodena proba, vi ne znate da li vam neka spojnica lepo zavarena ili nije. Oni su zbog toga što su radili i tokom zime. I tokom zime se, koliko se ja razumem, to ne pušta vodu u cevi zbog zamrzavanja i tako dalje. Oni su radili sve takozvane vazdušne probe. Naravno, kad su napunili sistem vodom, da vas zamolim, jedno, kad kažemo, popustio je plafon ili negde procurila voda. Jeste, u jednoj sobi je, ako je 50.000 kvadrata plafona, palo je 5 kvadrata. Ne znam koliko je to procenata, kad siđemo na dole, to je dosta. Pa, to je 0,... Naravno, to se srušilo i srušilo. Pao je, znači, to su svi oni laki plafoni koji se nosu, one ploče koje vidimo po stavima. Da, skoro kao neofon. Tako je. Šta je bio problem? Jeste, kad su pustili vodu na jednoj spojnici, je došlo do curenja, neće da curi voda na cevi, koja je dugačka 10 metra, curiće na spojnicama koje idu, procurila voda, ovlažila taj plafon i dve kocke su se srušile. Naravno, da vi imate uvek, ajde da kažem, dobronamerne i zlonamerne. Mi možemo da pričamo o tome da li je negde izolacija bila takva ili nije. Evo kažem, ja sam skoro 8, 7, 8, 9 meseci neprekidno na gradilištu. Šta sam vidio onda... Šta je problem bio na gradilištu? I vi ste reagovali, profesore, burno, boga mi ministar, naročito oko izvođača radova na terenu.
Da li se kastilo, ko je hteo da radi, ko nije hteo da radi, ko je hteo da angažuje veći broj, komu nije dao da angažuje veći broj radnika, znam u jednom trenutku mobilisani svi majstori iz Niša na klinički centar. Meni su pričali ljudi, aman, kažem, on mi završe posao, po pločaju, kaže, si su na klinički, radi se, kaže, ono, u dve smene, treća smena. Šta je problem bio da se sve to ne završi? Možda oni 60 dana tehničke... Vi ste čuli i ministra, ali evo, pre toga samo da završim ono odmah. Može, može. Šta je meni problem? Uvijek ćemo imati zlo namere i dobro namerene. Ja uvijek delim neke stvari, ako neko kritikuje moj rad, naprimjer u kliničkom centru, ne govorim sad o ovome, znači možda kaže nije dobra organizacija rada u kliničkom centru, nije dobro nešto, nije tako dalje, i tako dalje, ali ako je kritika usmerena na glupost, onda nemamo o čemu da pričamo. Znači, svima nama je bitno da ovo završi. Ako vam pomenjem ovu opremu u kojoj govorim i sutra će bilo ko iz moje porodice, vaše, ljudi iz ove televizije, građana Niša, da se leči u boljim uslovima. Ja sam u jednoj fazi pre možda par meseci zamolio dobar deo novinara, skoro sve poznajem i lično i privatno, ajde rekao da sad dok traje ovaj period da ne radite svoj posao. Ajde da malo stanemo sa nekim ružnim informacijama. Naravno, uveć imate. Vi sad možete da godite da vidite nešto da nije kako treba. Nemojte, ljudi, dobijemo od države mnogo. Dobijemo nešto što, opet kažem, nema to Beograd. Nije dobio Kragovac. Koje investicije za 100 godina, što ti kažem? U tom kontekstu, ja da sam neko gore, ne mislim naravno na premijera i ministra, i da non stop mi stižu loše informacije, a znam da nije tako. Uvijek može se napraviti vest. Ajde onda da makar što kažem, evo. Ja imam utisak da ste potpuno u pravu, nažalost, i od dobrih stvari kada stranci dođu, to je jedan primjer, imam uključenje kada jedan stranac dođe i vidi Niš, bivo oduševljen, a mi da li smo u ovoj sredini ili je to postao neki trend, tražimo dlaku u jajetu u svakoj priči. Nažalost, vrlo često i zlonamerno. Usuđujem se da kažem. Dakle, izlonamerna. Dobronamerna kritika i razgovor na tu temu i kritikovanje uvek može da proizvede nešto dobro. Ali ako se to radi zlonamerno, to je već kampanja i to... Mi smo još marta meseca, kad je bilo, pošto sam ja tada isto sam molio, čuo sam vas, još marta meseca kad je bilo najavljivano otvaranje, opet kažem, završetak radova, verujte, pa sam imao već, znao sam naravno od prijatelja, da imaju spremne slike, da pokažu kako je to tamo nije završeno. Još kada i tako je bio dogovor, ne, nećemo otvaramo ništa. Jer bilo bi, naprimjer, 25. 6. marta pred izbore, pojavi se ovde ministar ili premijer, kaže, evo, završili smo nešto. Pa sutra da su imali spremne, pola medija imalo spremno, slike kako ne, nije završeno, lažu. Da čujemo naše gledalce. Halo. Dobar jutro, poštovanje. Poštovanje, izvolite. Hoću da pozdravim vrednog čoveka, izuzetno ovaj čoveka koji zna šta hoće. Ali ako počnemo da srljamo, da lažemo, da obstruiramo, koji čovjek stvarno vredi u ovom Nišu i podigao je maltene gradić što se tiče kliničkog centra. Sigurno ima svoju ekipu. Ovo što se dešava, to je samo neka manipulacija. Gde su bili ti veliki stručnjaci kad je bilo u Baruštini, kad je tamo komarci, miševi i zmije? Ovo je remek deo profesora Razvanoviću. Idite napred, može da vam zavide. Može da vam zavide. Ja sam Petrović, ja vas poznajem kao čoveka koji vredite. Prema tome, ne dajte se... Pustite priče, znam koliko vredite i Niš kao grad zna koliko vi vredite. Prema tome, svako može da priča, ali stvarno neprijatno kad se počnu manipulacije, krađe, gluposti, to vi najbolje znate, sastavite tim ko je kriv nek odgovara. I lično bih voleo da svako nedeljno izađete pred javnost kao čovek, koji ste stvarno kao čovek karaktera i iz porodice domaćinske, da objasnite gradu. Da nema više šta je bilo, kako je bilo. Niste krivi za ništa, ovo da niste vi bili na čelo. Još bi bilo onaj brlog. Ja vam se zahvaljam. Hvala. Poduška svakako puno znači. Ljudi prepoznaju i entuzijazam i zalaganje i nastojanje. Meni se opala ona priča oko otvaranja, što kažemo, nećemo da otvaramo više puta pa da ne bude ona stvar. Dakle, ja se, hvala gospodinu Petronoviću, ali da me razumete. Znači, evo smo... Pratim, naravno, znate da sam aktivan na ovim društvenim mrežama, svuda, osim što sam prvo, pre svega, aktivan na poslu i u kući, u porodici, da sam aktivan na svim mrežama. I kad slušam komentare, stvarno mi dođe da kažem, a šta ću više da se igram ovde? Ja lepo da se ja pomerim, pa neka dođu lepši, pametni i bolji. Iz prostog razloga, jer zašto, kaže, on se hvali time da je, na primjer, šta vam pomogao da su napravili klinički centar? Pitanje.
I sad se zakači njih 5-6, otprilike znam ekipa koja tu vrši akt pljuvanja, govorim pljuvanje u smislu figurativno na medijima, lajkovi i sve ostalo. Pa evo da se vratimo samo par godina unazad. Znači, 2006. godine, 10. godina, 11. 2006. godine odobren ovaj kredit. Znači, to je bilo rekonstrukcija i izgradnja 4 klinička centra. Znači, Niš, Kragovac, Novi Sad i Beograd. 200 miliona evra kredit. 2008. godine ratifikovan kredit u Skupštini Srbije i od 2008. godine su, znači, tek u rokovi. Da bi 2006. godine došao na temu razgovora, znači, čak još iz vremena, posle promjena onih dosovskih i svega ostalog, još tad je pokrenuta priča. Ajde se podsjetimo koliko je direktora prošlo od tad do danas i koliko je direktora u Novom Sadu, u Kragovicu i Beorodu promenjeno, pa zašto bre nigde se ne postoje više kamen temeljac? Kako god. Znači, tada je bila Slavica Đukić-Dejanović ministar u toj vladi, znači 2013. godine. Ja sam bio zamenik pre toga direktora kod profesora Trenkića. Mi smo imali svu dokumentaciju. Ja sam, eto, to je neki svoj rad kao zamenik, 3 godine potrošio između ostalog pre svega na tu neku viziju kliničkog centra. Imali smo kompletnu dokumentaciju i mi smo prvi izašli. Mi smo sačuvali kredit taj koji je počeo i prvo je Niš dobio. Beograd još uvijek nije položio kamen temeljac, Kragovac, Novi Sad. Mi pričamo o tome da smo mi, opet, pustite Zoran, da smo uspjeli, dođemo, dobijemo nešto što ostaje svima nam. Ako je to bila moja uloga u ovih par godina, odlično. Završava se, hvala, doviđenja, opet kažem, ima vremena i za lepši i pametnije. Da čujemo i vas. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Ja sam teo samo jednu stvar da pitam gospodina direktora kliničkog centra. Znalo se šta rade izvođači. Ja sam jedan radnik koji radi na kliničkom centru. Igrom slučaja sam u onim najtežim danima dobio tešku upalu pluća na -20 i tako dalje. Da se zna samo da je gospodin iz Italije dovodio radnike iz Italije, Poljske i ostale i nije dozvoljavao da se dovode radnici naši. Znači, ja ne mogu da se ljutim na podizvođača, čoveka kod koga sam radio, jer čovek nije dobio pare. Mi smo čak i imali štrajk, tako reći. Ne samo mi, nego mnogi od podizvođača, znači radnika podizvođača, zato što gospodin iz INSA nije davao pare. Došao je neki deda iz Italije koji ima kuću na Karibama, svi smo znali to, i onda je počeo da traži neku dlaku i jajetu koja ne postoji. Drugo, na -20, sad ću vam reći, plastika se ne lepi na -20, recimo za kanalizacije i tako dalje, i svaka cev je ispitana, da znate, gospodine direktore kliničkog centra za vodu i vodovodne instalacije. Svaka cev je ispitana pod pritisima preko 6 bara. Drugo, postavlja se jedno pitanje. Gde ste tada bili da pitate gospodina iz INSA zbog čega dobija pare ne isplaćuje naše podizvođače? Ja sam dobio tešku upalu pluća i prestao sam da radim tamo. Posle teške upale pluća, izvolite gospodin Filipović, ATD dispanzer, imam dokaz, imam sve. Znači, bile su izuzetno teški uslovi za rad, ali zato gospodin iz INSA nije se setio da zatvori zgradu, da pusti grejanje i da uradi ostale stvari koje su bile moguće da se urade. Znači, tada niste to radili. Ja ne kažem. Ja ne kažem da ne treba da se sada kritikuje i tako dalje. Ali najgore stvari u tome što je srpski radnik najgore prošao. Imali smo, da li znate da smo imali smrtne slučajeve na kliničkom centru, gospodine direktore? Pitajte policiju. Evo sad ćemo... Čovek je pao. Još nešto, prijatelju. To je to. Koliko smo mogli da utičemo na sve ovo što smo čuli? Nije tačno da su ispitani svi na 6 bara, jesu možda u prethodnih par dana pre toga nisu, jer nije bilo moguće. Znači, bio sam tamo i znam da nije ispitana mreža na 6, pod pritiskom od 6 bara, znači nije bilo moguće, nije bila puštena voda, da odvojimo. Znači, jedno je vazdušna proba, druga je vodena proba. Kažem, i to sam morao da učim. Druga stvar, ako je i vaš gledalac obratio pažnju na jednu stvar, znači i premijer i ministar konstatuju zajedno istu stvar, ja sam bio tu da potvrdim samo to što jeste, a to je da su italijanska firma je dobila na tenderu, međunarodnom, dobila je posao. Oni su imali obavezu da angažuju naše podizvođače. U tom lancu koji jeste, a ispravit će me gospodin koji kaže da radi na građevini kod nas, dnevnice koje plaćaju Italijanima koji rade, verovali ne, došli sad kod nas, ima 100 molera iz Italije. Dnevnice koje plaćaju italijanskim radnicima su, pošto oni neće da rade za novac koji je kod nas, znači bezobrazno su naše radnike.
Ja mislim, a to mogu da potvrdim, možemo danas da dobijem informaciju od INSA, da je plata fizikalca između 50.000, preko 50.000 dinara. Fizikalca kod nas. Nije tačno da nije bilo grejanja. Ja sam još oktobra meseca dao saglasnost i priključeno je na našu mrežu za grejanje. Zašto nije pušteno u celoj zgradi? Nemam pojma. Ja nisam šef gradilišta. Da. Znači, što se tiče nas, znači, odobreno... Koliko smo mi utičemo? Sad ću vam kažem. Samo još zanima. Evo da, to je to. I šta je finale? Znači, ja lično mislim, znači, da pre svega jedinica za implementaciju projekta, to je jedinica koja je pratila projekte, i nadzor su, po meni, u dobrom delu krivi za sve to, jer oni da, ako nešto radi INSO, šta god uradi, što kaže gospodin se na minus 20, na koliko se ne lepi PVC ili se ne stavlja pod, naravno se ne lepi. Ali to treba da prati i čuva državu nadzorni organ. Oni su ti koji čuvaju naše pare. Ne ja, ne Vučić, ne Lončar. Oni čuvaju naše pare. Oni dobiju pare za to. Oni su plaćeni za to. Oni su ljudi koji kontrolišu da li su radovi izvedeni, kako su izvedeni, da li je ispoštovan postupak i da se na kraju popiše saglasnost da se isplati novac. Mi smo, i opet mogu da kažem da ne da nije tačno, naravno da postoji sad tu ono što smo mi tražili odgovornost i preko državnih organa. Ja sam imao sastanke sa svim, zajedno sa ministrom, sa svim podizvođačima. Znači, zajedno. Svi podizvođači koji su njih 31 firma, svake nedelje. Dve firme su samo konstatovali da im nisu plaćene pozicije. Samo dve firme. Da je sve ostalo strane Italijana plaćeno. Problem je, Italijan angažuje veliku firmu kod nas. Italijani angažuju veliku firmu kod nas, neću da govorim imena. Velika firma angažuje 5 podizvođača. Italijani plate velikome, ali mali nemaju. Italijani plate prvog podizvođača, ali taj prvi podizvođač ne plati svojim drugim podizvođačima. Dragane, odgovorno tvrdim, to je proverljivo. Zbog toga sam ja sve... Transparentno. Otišao lepo policiju i dao, izvolite, ovo su ono što ja mislim da jeste, naravno ministar rekao sa svoje strane. Znači, ako je od strane države isplaćivano, ovo zašto govorim, pa sve tranše koje su išle, mi smo pratili. Znači, oni uplaćuju ne meni, kao direktor kliničkog centra. Oni uplate kliničkom centru koji ima, znate, to se znaju i koji se bave ekonomijom, mi samo transferišemo novac. Dobijemo uputstvo, uplate novac. Znači, mi smo, ja mislim da su skoro 22 miliona od 32 isplaćene već Italijanima za taj posao. To, da li gospodin ima kuću na Karibima? Ja se izvijam kakve to vezima s nama, ljudi. To je njegovo. Da ne brkamo stvari, međunarodni tender, da dobiju posao ko hoće, to su njegova muka, njegova radost, ali mi govorimo o tome, na tom tenderu bilo 7 firmi i prva firma koja je bila ispod, oni su bili sa 32 miliona, prva sledeća koja je bila sa drugom ponudom, bila 39 miliona. Ostale su bile preko 40, a procenjena vrednost je bila 40 miliona. Predlažem vam prostor da čujemo još jedno pitanje. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Dragan na telefonu, pozdrav vama. Drago mi je, Dragane, slušamo vas. I gospodinu doktoru Zoranu. Moje pitanje je ovako, pošto imam dva pitanja, pa bi ovako, prvo bi postavio, pošto odavno je probijen taj rok, zašto gospodin Radovanović nije odmah reagovao? Znači, onog momenta kad je, faktički da kažemo, nedelju dana pre toga je trebalo da reaguje. I bukvalno medijima i svuda da reaguje i da reaguje. Znači, to je krivica vaša, gospodine doktore. I još jedno pitanje je vrlo važno. Klinički centar obuhvata bukvalno celu istočnu i jugoistočnu Srbiju, tako. Znači, veliki broj gradova su tu i ovo. Mi nemamo lekare, nemamo medicinsko osoblje. Dobili smo nekih 58, koliko se sećam, celokupno medicinsko osoblje. Jedan dom zdravlja, ne znam da li je Valjevo ili Šabac, dobilo 50 medicinskih osoblja. Dom zdravlja, naglašavam, klinički centar i dom zdravlja. Zbog čega vi više ne reagujete, zbog čega ne tražite to medicinsko osoblje i sve ostalo. Mene to interesuje, jer i kada se zaposlimo u tom kliničkom centru, mi nećemo da imamo ko će da leči te bolesnike. Neće da budu medicinsko i lekari, naglašavam lekari, jer lekare nemamo. Molim vas, hvala vam puno. Hvala puno. E, sad ćemo nekako da zaokružimo ovaj prvi deo priče, profesore, pa da uđemo u onaj drugi deo priče, koji se upravo tiče ove teme. Dakle, građevinski radovi se dovršavaju, je li tako? Nema obustave gradnje, završetka. Sve to ide s ovim tokom na kliničkom centru. Imamo li nekih
sa kažemo najava, kada bi moglo da se krene sa opremanjem, odnosno useljenjem opreme u prostorije? Nama su juče i danas, znači juče je bilo 527 radnika na gradilištu, prekjuče 519, daću vam tu mi u spisak svakog dana, imam presek stanja svih radnika koji su tu, nisu radnike, smo brojali, znači po nalogu smo ih bukvalno postrojili ondje na onom platovu velikom i brojali smo svakog radnika, ispod ih ima više nego što je taj broj koji piše, ne da je sa 527 bilo 827, ali bilo 529, znači niko nije lagao od ovih koji prijavljuju. Šta je finale? Radovi idu. Naprimjer, firma Dräger koja je dobila od Italijana posao da postavlja gasne, vezano za operacijone sale, znači gasne puteve i sve ostalo što je potrebno, oni su svakog dana pripremili to da kad dođe aparat za anesteziju, mi ga priključimo. Znači to ide svojim putom i tu nema kočenja. S druge strane, mi u ministarstvu, ovo smo radili i završavamo, to je, kao što je rekao ministar, da dogovorimo ono što je finale, da vidimo kako ćemo sad, jer ovo je stvarno komplikovano. Mi smo završili otprilike, mi smo završili 90% posla. Situacija je nezavisna. Mi imamo mehanizam da kaznimo Italijane, da ih kaznimo penalima. Naravno, kaznit ćemo, niko nema pravo da ih ne kazni. Sutra će da pitate vi ili vaš gledalac da kaže, a što ih niste kazni? Biće kažnjeni sigurno. To je i premijer govorio. Naravno, tako da tu nema razgovora oko toga da li hoće, ali neće biti penala prema njima. Ovo što je posao državnih organa da utvrdi šta je bilo u ovom lancu, pa se prethodni gledalac s pravom žalio na neke stvari, na neke ne, kako god. Na kraju mi kao korisnici, kao što kaže gospodin, mi kao krajnji korisnici usluga medicinskih, opravo se žalimo da kažemo, čekajte, pa što nismo dobili nešto u nekom roku? Kako god, nemam pravo da pravim neke, da dajem vama procenu nekorektnu. Mislim ćemo do kraja nedelje imati definitivno presek stanja kakav jeste. Ponavljam, ovde ne razgovaramo o produžetku godišnjem, godina, 6 meseci, nešto. Znači, bit će gotovo za par meseci. Kad kažem par meseci, neka bude i 3, 4, 5. Jer ako vam kažem 3, zvaćete me za 3 meseci, jedna kažete, slagao si ponovo. A kažem za 4, bolje neka, ja vam kažem za 4, pa da vas ja pozovem ranije, dođete da vidite kako je završeno. Jer ponavljam, ne bude sve te loše. Ovo je, možda sam ja bio euforičan, pa sam se radovao više, što kažu kao malo dete, vidim lepu stvar koja nam stiže, neka bude i to moja greška, naravno prihvatam da sam ja tu pogrešio, ali kažem, mnogo je veliki sistem, evo zašto, Italijani koji su gradili, oni bi 12 meseci imaju garantni rok, po međunarodnom ugovoru, 12 meseci imaju garantni rok da što god se ne daje Bože pokvari da oni to isprave. Koga su oni angažovali uz put? Nebitno. Oni su dužni da poprave to vrate u pređašnje stanje. Znači, oni će figurativno biti kod nas tu još, ne misli na gradilištu, naravno će biti sa ekipom koja mora da ostane ovdje u Nišu i da prati na svaku našu stvar da reaguje. Kad kuću pravite, vama se posle mjesec dana, 2 mjeseca, 3 mjeseca, negde pomeri nešto, mrdne, reaguje nešto, negde... Naravno, tako da su to redovni i normalni tokovi. Profesore, predlažem da čujemo još jedno poslednje pitanje, a onda ulazimo u odgovor na ono i da govorim malo o medicinskom osoblju, zapošljavanju. Mnogi vide šansu da umjesto negde preko grane započu posao u novom kliničkom centru. Dobro jutro vam želim, izvolite. Dobro jutro. Slušamo vas. Da pozdravim sve u studiju, a posebno direktora klinike. I još nešto da pitate, pretpostavljam. Da pitam doktora. Kažite. Doktore, ja imam nešto da vas pitam. Slušamo, slušamo. Juče sam bila na očnoj klinici. Radi pregleda... Ako može malo brže, izvinite, molim vas. Na vašoj klinici i tako sam, doktore, loše primljena. Da je to strašno. Ja, gospođo, ja vas molim da ako ovako krenemo sporo, potrajeće to. Ako može brže, onda brže. Ako ne, ostavite telefon, informaciju i napišite... Ostavite nam telefon ili saopštite našem. Ajde, probamo još jednom, ako možete malo brže. Doktore, rekli su mi da nema više liste čekanja za operaciju oka. Za operaciju oka nema više liste čekanja, nego da idem privatno da se operišem. A kako se zove doktor što to rekao? Pa ne mogu da vam kažem... A što ne možete da mi kažete? Pa kako da ga uhapsimo ako ne kažete ime? Kažete mi ime doktora. Pogledajte šta piše. Ime doktora. Doktor, zove se Marko. A preziva se kako? Zlatanović. Pa napišite prijavu, gospođo. Pa kako da se tužim kad ja treba da se operišem? Ne možete da se krenete. Vi napišite prijavu i dođete kod mene danas. Biću na poslu, dođete kod mene danas i napišite prijavu.
će da mi primite da dođem? Naravno, gospođo, tu sam, ja sam biću na poslu za pola sata, dođite. Samo mi recite vaše ime i prezime, čisto da znamo. Kome da kažem? Od nama da znamo s kim smo pričali. Duška se zovem. Dobro, Duška. Hoćete primite, gospođo Duška? Naravno. E sad, ulazimo u onu drugu priču, prokomentarišemo na neki način ovo. Pa ja kažem, ja sam 1000 puta rekao, znači ja sam molio i molim, ja više ne znam stvarno da zvatim konopče pa da se besim na tanku vrbu, stvarno više ne znam. Ja ponavljam, znači mi smo pred, kad sam postao direktor, 2013. i 2014. godine imali smo po 5000, Dragane, 5000 pregleda, znači godišnje, po 5000 pregleda na ginekologiji, ambulantnih za žene, 5000 jedne godine, 4900, 500. 15. i 16. po 30.000 pregleda. Po 30.000 pregleda. 6 puta više. 6 puta više, ali po godini. 29.800, 31.000. To sam, mislim, se pokazivao ovde. Znači, vratili smo žene kod nas na ginekologiju. Pa da li mislim da će da me vole što rade privatne ordinacije? Pa neće da vole. Ginekologija. Ali šta je poenta? Nema mnogo, ima 90% ljudi nema novca da plaća privatno. Ja razumem. Izjednačilo je, Ustav je rekao, privatno i državno je jednako. Znači, ali nema pravo niko da šalje iz kliničkog centra, iz doma zdravlja, iz bilo koordinacije, da šalje pacijenta i idite privatno. Ovo je klasično krivično delo. Znači, ja vam zato kažem, ja pokušavam i samo... Ako je ovako kao što gospodin kaže. Ako je tako kao što je sam što je. Ali, kažem, ako je kao što kaže, i opet se vraćamo na to. Znači, neka bude naša gledateljka, je neka Duška, rekla je ko je rekao, mislim, ko je njoj rekao to što... Ok, znači, ko je što je rekao... Naravno, znači, ali, ja vam kažem, kad bi svi pacijenti prijavili ono što jeste, ali čuli ste što je rekla žena, kako da ga prijavim kad sutra treba da idemo operaciju tamo? E, to je to što pričam. Ljudi, prijavite, uhapsit ćemo njih 10, kad se uhapsi njih 10, verujte mi, operisat će vas svako, bi ima da pevaju svi, jer oni primaju novac za rad u državnoj firmi. Znači, nema prava, ponavljam, to je greh od Boga. Ljudi, kad šalje, pogotovo da je, ajde, neću da... Ajmo da odgovorimo, mnogi očekuju, profesore, da dođu do radnog mesta, do posla. Pa je, prvo da vas pitam, obično ste znali da se oglasite uvek kada je konkurs, pa ste govorili, nemojte da urgirate, ići ćemo na jedan test oko primenja, pa su nekako i građani navikli vaše oglašavanje i reagovanje u svakoj situaciji. Kaže naš prethodni gledalac Dragan da niste baš reagovali u ovoj poslednjoj situaciji. Ne, za drugo, izvinjam se, prekidam vas. Rekao da nisam reagovao pošto je Niš dobio 58 zdravstvenih radnika kao dom zdravlja u Valjevu, a ne reakcija za konkurs, ok. Za to reagovanje, 58. Dakle, da li će samo 58? Ko će da radi u novom kliničkom centru? Ajmo da čujemo i to. Ajmo ovako, znači, ja pokušavam da objasnim, samo nisam da prekidam gledalca, znači, ide kontra pitanje koliko je dobio naš dom zdravlja. Ništa. Osnovno merilo za zapošljavanje radnika, ljudi, znači zdravstvenih radnika u velikim sistemima kao što su klinički centri, je broj postelja. Znači, prema broju postelja odlučuje se koliko će dobiti određena ustanova lekara i sestara. Za domove zdravlja je broj intervencija prvi kriterijum. Znači, koliko gospodin Jerkan stalno podiže, uvodi neke nove stvari, koliko napravi novih nekih pregleda, novih intervencija, poveća broj tih intervencija, imaće, iskazaće se potreba za novim lekarima i sestrama. Mi smo za 4 godine, koliko sam ja ovde, primili preko 250 ljudi. Klinički centar Kragujevac je sad dobio da primi 219. Oni su primili za 4 godine 46 ukupno, lako proveljivo. S ovih naših 58, mi smo prešli broj 300. Znači, ja sam uspeo opet, ovako, što bi rekli, smešan brljiv tu i tamo, da svakog meseca, svakog trećeg meseca iskukam i dobijem stalno povećanje. Znači, ako ne zaboravite, znači, urgentni centar smo pravili. Tako je. Novi. Stoma centar, kardiohirurgiju, terapijski blok nuklearne medicine, znači, stvarno više ne mogu da se sjetim. To je vanredno primljeno. Tako je, stalno smo primljeli. Kad smo dobili 2 akceleratora i od 4 u Srbiji, 2 su došla kod nas, mi smo tad primljeli i lekare i tehničare. I fizičara smo primljeli. Kad smo dobili magnet, jedini u Srbiji prošle godine, primljeli smo i radiologe i tehničare i tako dalje. Znači, Niš je stalno, KC Niš je stalno dobio i dobijaće. Na konferenciju štampu, kada je ministar objavljivao, Zlatibor Lončar, kada je objavljivao i rekao, ove godine
bit će u Srbiji primljeno 2010 zdravstvenih radnika, tačnije od maja meseca, od 15. maja. 2010 za celu Srbiju. Samo su 34 ustanove ušle u taj broj, ukupno. Pitanje novinara je bilo sledeće, posle njegovog objašnjenja. Da li će biti izmjena toga? Kaže, naravno, čim završimo klinički centar u Nišu, ide izmjena kadrovskog plana za... Naravno. Dakle, neko mora radije se zaposliti tamo. Zato sam tužan kao žalostna sova, ne mogu da verujem. Znači, nismo mi samo izgubili sa nezavršetkom sad u maju mesecu, i početkom možda za mesec dana, nego za 4 meseca, ja ću da 4 meseca slušam, ne ja, ljudi, nešto da slušam pitanja, ok, slušat ću, to mi je posao, ali za 4 meseca bi imali još novih zapošljenja iz prostog razloga. Samo da odvojimo dve stvari. Mi dobijamo 600 novih kreveta, dobijamo novu zdravstvenu ustanovu. Mi ukupno imamo 1465 kreveta. Znači imamo 1465 postelja trenutno. 630 kreveta je novih. Novih, kad kažem, nova prostorija. Nama se seli kompletna hirurgija, kompletna interna medicina i neurologija. Znači, nama se seli osoblje sa svih tih klinika. To što Kneselo silazi dole, onkologija i tako dalje, pulmologija i ostalo, znači, pokušavamo da objedinimo. Znači, imat ćemo sigurno povećanje za 10 ili 15%. Znači, mi nećemo sad imati 2000 postelja. Nego 1500 ili 1600, na primjer, jer jedan deo postelja već postoji. Znači, u tom sistemu mi primamo primit ćemo nove radnike, naravno. Ne može fond da nas vidi, ne može batut da nas prepozna, da kažem, evo, imaću postelje od maja. Znači, mora da se desi, da se opremi. To je jedna stvar, znači, mu kažem, imaću postelje od maja, nego imam postelje. Makar da kažemo, tehnički prijem, ne tehnički, znači, zgrada završena, imam postelje. Za 2 meseca primam ljude koji treba se obučavaju da bi radili u novim uslovima. I da vas zamolim nešto, ali da pričat ću polako. Na 100.000 stanovnika, verovali ne, Niš ima 417 lekara. Novi Sad ima 280. Niš ima, osim kliničkog centra i doma zdravlja, kod mene ima 700 lekara, kod Jerkana ima 400. To je 1100 lekara. Samo sa te dve ustanove. A još 12 ima. Niš ima još 12 ustanova. Niška banja, ATD, medicina rada, ženečka ambulanta, znači vojna bolnica. 12 ustanova još ima zdravstvenih. Niš ima, znači, malte ne, duplo više nego što je normativ u Evropi i svetu. Pa će da kaže gospodin, jeste, ali mi primamo pacijenta iz drugih mesta. Tako je. Ali Aleksinac ima 2 zdravstvene ustanove. Dom zdravlja i zdravstveni centar. Leskovac ima 2 ustanove. Vranje ima 2 ustanove ili više. Ja o tome govorim. Znači, jeste tako. Kad gledate Niš kao Niš, mi imamo 417, podatak od malo proverljiv, lekara na 100.000 stanovnika. Evropski prosjek je 200 i nešto. Znači, Niš je imao ovo u vreme, zašto ima, ako govorimo o tercijarnoj ustanovi, kao što je tercijarna ustanova velika, klinički centar, mi nemamo ustanove sekundarnog nivoa. Sve je primarno zdravstvo. Zašto? Sve ustanove koje pominju, železnička ambulanta, medicina rada, studentska poliklinika i tako dalje, sve je bilo vezano za neki Niš grad industrije 90. godina sa 50.000 radnika u mašinskoj, elektronskoj i ostalim mestima koji su imali tu neku potrebu za tim primarnim zdravstvom, za praćenje kontrole rada, zdravstvenog stanja na radu i tako dalje, sve što je pratilo to. Sad smo došli u sistem kad smo totalno druga priča. Ja kažem, neka se lome i kola i na meni i oko toga, naravno. Vi ste malo pre rekli, evo ja ću pokazati, tu mi je telefon u studiju. Znači, troje njih, imam 11 lekara koji su van zemlje. Svi su otišli pre mene. Od 700. Jedan se vratio, jedna se vratila, dvoje su najavili vraćanje. Polako. Od 25 sestara koje su otišle u mom mandatu, 7 se vraća. 7 se vraća iz blagodeti Nemačke i ostalih zemalja. Neka deluje patetično kako hoće. 30 i nešto hiljada dinara plata kod nas. I ne 8 sati rada, tako piše na papiru. Mnogo manje. I 2 ili 3 hiljade tamo. Neće da bude isto. Neće. Neće sigurno. Ali je radno vreme od do, pa su subote, pa su uslovi drugi. Neće. Samo kod nas možda bude, evo, tako. Ja se stvarno, kažem, izvinjavam, mi imamo 3.300 radnika ukupno. Ja bih ovdje imao 6.000 radnika. Meni se na prošlom konkursu u decembru mesecu za 50 sestara prijavilo, evo to je bilo samo, znači pre 4 meseca,
Primili smo 50 sestara. Sad će biti 58, ok, 16 za stalno, pa idemo dalje, nastavljamo. Ja imam taj proces stalno. To Kragovac, Beograd i ostali nisu imali. Znači, na tom konkursu, 900, Dragane, 978 prijava. 978 prijava. Da. Ajde, pravio sam i strukturu. Preko 700 je van Niša. Kad kažem van Niša, nemam pravo da pravim diskriminaciju. Okay. Meroša, ali sve te ustanove, sve ti svijeta mesta imaju svoje zdravstvene ustanove. I onda svi da dođu, pa slaže se, ok, to je prirodna migracija, prirodni proces. I onda pitaju ovi odeci iz Niša, a čekajte, a gde sam ja? A gde ja da odem? I onda ulazimo u neki krug, vrtimo se. Kada bih rekao da ću da, ja mislim da je u Sloveniji odavno znaju ovi koji pričaju, da je, ako ja ne znam, Maribor, Ljubljana 100 km, oni koji je 51 bliže, on ne može zaposliti u drugo mesto. Mora da je tamo da je bliže. Ne može, bre. Nema pravo. Ne isplati se ustanovi da plaća, ja mislim da plaćam karticu za Vladići Han, 20.000. Ono, jer sam dužan po zakonu, platim karticu ako mu je prebivalište Vladići Han ili nešto. On ide od tuda, pa dođe do centra, po centra ovamo, pa onda kao 20.000. Pa kliničkom centru je interes da radnik bude odavde sa ove teritorije, apsolutno. Ako to kažem, šta sam uradio? Onda kaže, tako je diskriminacija. Profesore, biće prilike još da pričamo. Meni je ovaj drugi deo posebno zanimljiv i znam da mnogi jedva čekaju i da krenu u specijalizaciju i sutra dan završe posao i znam kakve probleme imate oko specijalizanata. Evo, baš smo obradovala, hajde da kažem, obradovala ova vest da su se neki ljudi vraćaju da iz tamo lepe Nemačke, neke medicinske sestre, jer znamo da je sad ono poludelo medicinsko osoblje za belim svetom. Mogu vas da pitam. Naši, kaže, idu u Sloveniju, dobre plate. A gde su slovenački doktori? Naši idu u Nemačku. A gde su, bre, nemački doktori? A gde su nemački doktori? Pa otišli su za novac u saudijske zemlje, otišli su u Ameriku. A, tako. Jednostavno, ljudi, to je proces koji ide. Ja kažem, volao bi, pošto su i moja deca tu, volao bi da nikad ne mrdnu iz ovog grada. Ali lekar, znači, plata lekara u Nemačku će biti 100 i nešto hiljada. Plata lekara tog kalibra, profesora, u Americi, 500.000. U arapskim zemljama, mnogo, mnogo veće. Šta, Nemci su glupi, pa uzimaju naše lekare, jer smo kao jeftini. Ne bi, naši su prvo dobri, stručni. I znaju svoj posao. I oni nemaju taj profil. Ode im. Da. Sve ove zemlje u okruženju kod nas, i Rumunija, i Mađarska, ostale su imale ogroman problem po ulasku u Evropsku uniju, kad su otvorile granice, kad ima po stotine hiljada ljudi išlo. Znači, svi, struka. Da, i to ona visoko obrazovana, uglavnom. Traže bolju poziciju. Da li mislite, ne bi volao da sad kaže, važi, evo, plata lekara, 5.000 €. Ali nema. Takva je kasa. Tolika je i guber. Profesore, zahvaljujem na ovom intervju. Naravno, još mnogo šta bismo mogli da govorimo, ali ostavit ćemo, pa za mesec dana ponovo da se vidimo, da napravimo neku rekapitulaciju i tako. Ja vam se zahvaljujem. Hvala vam, dragi gledoci, u nastavku programa najpre reklame, a posle 25 godina Nifona, Slavko Šajin, niz akcija i manifestacija koje su organizovali za ovaj zlatan jubilej i bit će prilika da progovorimo i o nekim drugim stvarima, o tehničkom materijalnom obezbeđenju. Biće zanimljivo svakako.